naučiš, sad ćeš. Ti sad meni kažeš ja sam... Da, ja sam ti rekao, završili smo ako ovo uradiš. Ja ovo neću da podnesem, ja sam ti lepo rekao. Odluči se. Ja sam ti najiskrenije rekao. Meni ne pada na pamet ovo. Ti sad bežiš ovo. Da, ovo je sprdnje, sprdnje sa mnom. Odbij, brate, ovo. Me voliš, ne voliš, šta je ovo? Jesi ti normalno? Šta vičeš na mene, pa brate, si normalno? Pa ne vičeš na tebe, brate, šta je ovo? Aj bre, ovo je sprdnja, bre. Ovo je sprdnja sa mnom. Nemoj me zajebaš, brate, da ćeš da prihvatiš ovo. Ma šta? Aj, ne nade, dođi kod mene. Šta, brate, šta? Ja treba da ovo gledam, debilizam ovaj.